Zamislite, na primjer, lepa devojka, mlada, u punoj snazi, ostane trudna. Nije završila školu, šta radi mama uglavnom? Tata ne smije da sazna, ajde da to očistimo kao da je to nešto prljavo. Dobro, jasno. I onda u tom kontekstu šta se dešava? Abortira se dete. Ali nešto zaboravljamo u tom kontekstu. Znači, abortus kao takav se zloupotrebljava, znači, moderna tehnologija se zloupotrebljava u svrhu kontracepcije, ali šta je to dete, dakle, začeće koje nastaje, to je merljiva energija. To je duša, da. To je duša, merljiva energija koja je tu, a iz fizike znamo jednom nastala energija ne može da se izgubi. Ona se transformiše, menja svoje oblike i ona ostaje u sistemu. Ostaje u tom porodičnom sistemu, tom mikroporodičnom sistemu te žene. Dobro. Ne bih rekao devojke jer ona je žena. Čim je u seksualnom odnosu, znači to je već žena, svejedno koliko ima godina. I u tom kontekstu ona nosi sa sobom to svoje nerođeno dete. Sve vreme. Tako je, nosi ga u sledeće partnerstvo i tako dalje. Ili to može biti i naša mama, naša prababa, i ta energija se sve vreme prenosi do mene. Tako, ta energija ostaje tu, na primer, i kod vas ta energija izaziva mama strah. Aha, na nesvesnom nivou. Na nesvesnom nivou, vi ne znate zašto. Strah od začeća. Zašto? Jer proći će isto.